Veliki pozdrav, dragi moji, iz hotela Cepter na Terazijama u Beogradu. Nema lepšeg mesta za mene i za moju ekipu da se osjećamo radno, dobro, da neko misli o nama, da neko brine o nama. Tako se osjećaju i naši gosti, verovatno. Najteže je sa glumcima, to odmah moram da kažem, i sa glumicama. Mada je sa glumicama malo lakše, mi se žene lako razumemo. Današnja moja gošća je glumica Lora Orlović. Zdravo, dobrodošla. Hvala na pozivu. Draga Loro, ja odmah na početku moram da te pitam nešto. Ja sam mogla da stavim desnu ruku na panj ovako, desnu. Evo, ovako. Dobro. Da si ti ćerka Miđe Orlovića, našeg legendarnog voditelja i čoveka sa kojim sam ja jako volela da radim. Ja sam bila ubeđena da si ti njegova ćerka. Nisam, on je moj stric. Ipak ima neke veze. Jeste, ima veze i naš dogovor je bio kad sam se ja pojavila kao mlada glumica da ništa ne demantujem, jer su odmah krenule te priče, ovo je Mićina ćerka i tako dalje. I on je rekao, ma ne, ništa, samo pusti. Tako da smo mi pustili da ljudi misle. Rođena si u Kraljevu. Jesam. Miće bi iz Valjeva. Da. Tako da ima tu neke veze. Ima, ne zna se da li je bolji kraljevački ili valjevski kajmak. Da. Šta ti misliš? Kraljevački. Kraljevački, dobro. Jesi jedinica ili imaš... Ne, imam sestru. Koja se isto bavi nekim poslom poput ne, tebe. Ne, ona je umetnički... završila istoriju umetnosti, mislim. A pa dobro, eto i to da, ima veze sa... Slično jeste, ali da. Nije javni posao. Da, nije javni posao. Čitala sam negde da si studirala u Novom Sadu i da si svaki dan išla autostopom. Jest, da. Stopirala sam. Iz Beograda do Novog Sada. Tako je, to je bio najbrži prevoz, jer da sam išla busom, ja ne bih ništa stigla. Ovako sam stizala da budem na predavanjima i da se vratim u Beograd, da izađem, da... živim život, što bi rekli, tako da, eto, sve sam stigla. Mislim, jeste bilo rizično, sad kad razmislim, kad vratim film unazad, ali je bilo i zanimljivo, onako, jedno interesantno iskustvo. Mogla si da budeš i inspiracija Gosi Tržen za, za autostoperku, za stoperku, kako se već zove pesma, da. Ali si umela sa ljudima. Da li je to jedna urođena sposobnost koja ti je olakšala i put ka glumi? Da znaš sa ljudima, sa ljudskim naravima. Da, to je ta neka intuicija i instinkt koji možda je malo izraženiji kod nas. Da li si škorpija? Ne, devica. Devica, ali mi je podznak strelac, tako da je to, taj podznak je jak dosta. Tako da, eto, imala sam tu taktiku, znači da sednem uvek na prvo sedište, da pričam, da potpuno razbijem bilo kakvu ideju, ako je... Ako je ima, ako je ima, da. Bilo je par neprijatnih situacija koje su se srećom dobro završile, tako da, eto, to je jedno zanimljivo iskustvo. Svog muža si srela na akademiji ili ne, na nekom koncertu? Na koncertu, da. Na koncertu, ti lepo i pevaš. Jeste, da. Ja sam bila u pozorištu na Terazijama u angažmanu pre nego što smo otišli u Ameriku, ali sam onda izašla, pošto sam shvatila da... je za mene bolje i zdravije da ne budem u angažmanu. Tako da, zato što mislim da glumac treba da ima dosta tih promjena da bi mogao da napreduje. Da li to znači da glumac mora da bude i na ivici zone komfora? Da, da, da. To je uvek dobro. Da se dobro. Ne opusti. Tako je, to je uvek dobro za taj rast, razvoj. Da. Kako si se uopšte odlučila da odeš u Ameriku? Dobro, tvoj muž je dobio... Pa on je dobio poziv. Da, stipendiju za postdiplomske studije, onda smo svi otišli, naša ćerka je tada imala nepune 3 godine, što je bilo baš, to je baš bila avantura, znači sa tako malim detetom krenuti u svet, na drugi kontinent, ali... Ostaviti svoju karijeru koja je fino krenula. Fino je krenula i ja sam tad, znači, pravila pauzu zbog porođaja, zbog bavljanja detetom i taman kad sam se vratila u posao, mi smo otišli, ali ne kajem se, zaista mi je bilo lepo i to je jedno vrlo zanimljivo iskustvo, jer sam ja tamo uspela da radim i svoj posao. Kako? Pa tako što sam prvo upoznala ljude koji su mi pomogli, povezali su me sa raznim agentima. Mike Lemon je moj agent u Filadelfiji, pošto smo mi jedno vreme živjeli u Filadelfiji, a onda zatim i u Njujorku. Jedino znam za Filadelfija sir. Koji je moj omiljeni. Ima i Philadelphia Steak koji je odličan. Da. Tako da sam ja, znači imam svog agenta i dalje u Filadelfiji, pošto ja nisam prekinula te veze. I upoznala sam recimo devojku koja je završila glumu u Crnoj Gori.
na akademiji koja je došla u New York, slučajno preko Facebooka. Ona mi je dala svoje kontakte, povezala me sa ljudima. Tako da sam ja išla na audicije, dobila sam uloge u nekim kratkim filmovima i radila sam svoje performanse u New Yorku na 7. aveniji, 58. ulici. Tako da, zaista je bilo jedno lepo iskustvo. Kako to izgleda raditi performans? Iz čega se performans sastoji? Performans... Ajde, gledali smo Marinu Abramović. Njeni yes. performansi su nekad bizarni, nekad zanimljivi, nekad da. Duhoviti, nekad idu duboko u ljudsku psihu. Da. Ali kako ja sam dobiješ baš Marinu, ideju? Uopšte? Ja sam Marinu upoznala u Njujorku, u toj galeriji gde sam radila svoje performanse. I ona me je upoznala sa čovekom koji je vlasnik galerije, Goraš Popovski, koji je inače poreklom iz Makedonije, aha. koji je skulptor i koji je vlasnik te galerije. I onda sam, tako zahvaljujući tom poznanstvu preko Marine, ja radila svoje performanse u toj galeriji. A performansi su zapravo, ja u tom trenutku nisam mogla da budem ni u jednom pozorištu, niti da radim predstave. Zbog akcenta. Pa sam i zbog akcenta, a i zbog tih kontakta, pa prosto mm-hmm. došla sam u jednu potpuno novu mm-hmm. sredinu. E onda sam ja sama pisala nešto što je mene u tom trenutku, što me se ticalo, što me je mučilo, što je bila moja preokupacija. I onda sam to prenela u performans. Što je to bilo? Usamljenost, otuđenost? Da. Usamljenost, zatim susret sa sobom, jer vi kad se izmestite iz prirodne sredine, vi se sretnete ponovo sa sobom i to je vrlo korisno, vrlo zdravo, zato što onda radite na sebi, shvatite neke stvari, analizirate sebe i onda sam ja tako neke svoje strahove, dileme pretočila u taj performans, kroz pokret, kroz reč, znači kroz to što me mučilo, ja sam izgovarala, kroz muziku. Tako da, mislim, performans je nešto što ne može baš konkretno da se opiše, ali je zanimljivo zato što je to stvar trenutka uh-huh. i stvar čiste emocije koju vi delite sa publikom. Uh-huh. Razmenjujete zapravo. I to se sve dešavalo u galeriji? Da, to se sve dešavalo u toj galeriji. Ja sam tu jednomesečno ili jednom u dva meseca imala potpuno različite, drugačije performanse. To sve može na YouTube-u da se nađe. Ja sam uh-huh. to snimala i kačila. Tako da je to vrlo, vrlo bilo za mene onako zdravo i pomoglo mi je da se tako održim kao glumica. Znači. A vidiš, ti si podnela jednu veliku žrtvu zarad ljubavi prema yes. svom mužu. Koliko je on tebe podržavao u tom glumačkom radu? Jako. On mene inače jako podržava u tome, pomaže mi. Znači, on je napisao nekoliko predstava za mene, mm. nekoliko uloga u tim predstavama. Radili smo i show programe na televiziji. Ja sam mislila da se on bavi muzikom. Pa on je i muzičar i pisac. Aha. I rock kritičar. Aha. Da, i sad smo napisali jednu seriju koju ćemo ponuditi raznim televizijama. Aha. Imamo tri epizode već napisane. Ima li pevanja u toj i muzike u toj seriji? Radit ćemo Ritu Hayworth, to je napisala da, za to sam, mene. Da, to sam negde pročitala. Jest, da. I tu će biti pevanja. Crna rukavica. Jeste, gde jeste. Druga? Tajna crne rukavice. Tajna crne da. Rukavice. To je čuvena ona njena scena gde ona skida tu crnu rukavicu. Da, koja je vrlo... Da. Tako da, eto... Pa vrlo, vi ste i vizuelno slične. Jes. Da. Da. I ta kosa i to držanje, yes. pa i lice samo. Hvala, da. To je kompliment. Kažu da je bila najlepša žena na svetu. Yes. Koliko Anđela sad ima godina, tvoja ćerka? Anđela ima 19 godina. 19 godina. Da. Ona sad već odlučuje da. Šta će biti njena yes. buduća profesija, koja su joj interesovanja. Pa ona je već jel povukla odlučila. Nešto na mamu, jeste, tatu? Jeste, ona je kombinacija. Ona i svira bubnjeve, i zanima je i gluma, ali najviše filmska režija i to hoće studira u Americi, tako da... Aha. Eto, probala je prošle godine taj NYU, koji je jedan od najprestižnijih, nije prošla, tako uh-huh. da je pauzirala godinu i sad ponovo. Aha. Je pokušala jer hoće samo to i ništa drugo. Pa i ti si tako htjela, ja. Samo glumu da. I ništa samo drugo. I ništa drugo, jest. Da. I uspjelo je. Možda je nekad i dobro imati samo jedan plan i to je onda da. Da. Pun pogodak. Što sam htjela još da te pitam, metla bez drške. Jo, mnogi se sećaju te jest. Serije. Jest. Tako, tu da. Si imala slatku ulogu. I onda si napravila, pa mnogo si radila i bolji život, ne? I bolji život, bolji život jeste, da. Ispravi me ako negde greši. Onda je usledila Amerika. Da.
posle Amerike, koliko ti je trebalo vremena da se vratiš? Trebalo mi je 5 godina da se vratim na posao. Da. Ja sam se vratila i onda sam zvala sve ljude koje sam znala i to je bilo kao, a dobro. Baš lepo što si došla. Da, super, da. Divno. Onda me sretnu na ulici i kažu, a koliko ostaješ? Ja kažem, pa ja sam ovde, živim sada ovde. A, dobro, dobro. I zaista je mnogo vremena trebalo dok nisam srela Tihomira Stanića na ulici, koji me je pitao, gde si ti, a šta radiš? Ja kažem, pa tu sam u Beogradu, pa što ne radiš? Pa ne radi. A to ne može, ja ću ti pomoći. I onda je on, tad su se radile kamionđije. Kamionđije, da. Tako. I da. On je njima predložio da me pozovu na casting, tako da sam ja dobila tu jednu epizodu. Već je sve bilo pre toga podeljeno, ali je ostala ta jedna uloga. Nismo zavidele u Obrenovcu, tamo se... Ili na Ubu. Na Ubu se snimalo, da. Tamo sam ja srela Tiku i još neke glumce iz ekipe, ali nismo imali prilike da se tada sretnemo i upoznamo. Da. I kako ti je to izgledalo? Pa, lepo. To je bio znači neka prva uloga i imala sam naravno i strah i tremu kako sad se... Prosto čovjek se pita da li uopšte znam da glumim ponovo, da li ja treba ponovo se bavim tim poslom, jer mislim... Ja jesam u Americi se bavila, ali kad se vratite ovde, to je onda druga priča. Ali je sve išlo lako, stvarno. Kakav je Tika? Su divne. Tika divan. Kao kolega? Divan. On je divan i otvoren i iskren. I imala sam sa Nenadom Jezdićem isto dve velike scene. Tako da, eto, super je prošlo. Onda su usledile avionđije, to sam radila. Onda me Bjelogrlić pozvao za seriju o Toni Zdravkoviću, jedna lepa epizoda Suzi. Tako da je to isto drago bilo. Mi je. Da, drago Suzi. Mi je. Tako da je to bilo baš onako lepo. I onda je usledio poziv od Smart produkcije za Kolo sreće, gde sam dobila vrlo lepu ulogu, epizodu majke koja je u depresiji. I tu sam upoznala Anju Mit, koja mi je zaista postala onako, mislim, ona je... Ona je mlada slatka. Devojčica, da, ali postala mi je prijateljica, onako baš divna. Evo, udada se devojčica. Jeste, da. Opasno. I onda posle toga Smart produkcija, opet su me pozvali za seriju Od jutra do sutra, koju sam sad pre neki dan završila. To je uloga Bose, gde igram jednu vidovitu, onako, ženu koja i zaista vidi, ali je malo i prevarantkinja. Znači, malo i za novac hoće i da kaže koju više. Šta je naručeno. Da. Tako da, eto, to je stvarno... I Malu suprugu sam radila. To je isto serija koju sam radila sa Burovcem i Danielom Đurićem u njihovoj produkciji. I sad sam dobila poziv od Nikole Pejakovića za ovaj treći nastavak. To su Koža, gde sam dobila jednu jako lepu epizodu i to idem sada 23. u Banja Luku da snimim. Boga mi, imaš baš dinamiku. Jeste, hvala Bogu, ja sam zahvalna. Vratila si se svom poslu u najbolje moguće vreme. Tako je, da. Zato što je valjda i sama država rešila malo da odreši kesu. Da. I stvarno glumci imaju posla. Imaju, da. I super je što se rade ovi sitkom. Ja sam u Americi završila tu Lee Strasberg školu glume, ali sam kod Mike Lemona, koji je moj agent koga sam pomenula, morala da prođem i tu glumu u serijama, u sitkomima, što je drugačije od glume u filmu. Pa drugačije, recimo, drugačije tempo, znači... Mora brzo, replika na repliku, mora odlično da se poznaje tekst, nema improvizacije. Tako da postoje tu, znači mora tačno da se zna kad je pauza. Tako da je to baš dobar trening za ručak za mene bio. Pauza za reakciju publike i za reakciju partnera. Tako da je to bilo baš dobro iskustvo i onda sam se vratila ovde i ovde su krenule serije i sitkome. Vidiš, što se sitkoma tiče, serija koje su ponovo doživele svoje izvođenje, ali u novom ruhu. Ja sam, recimo, strašno bila razočarana Dinastijom. Upravo zbog te brzine. Stani bre malo, daj da se vidi negde gluma. Kao navijeni da pričaju. Da. Ako je to u stvari tendencija u toj novoj produkciji, šta ti misliš o tome? Meni se recimo ne sviđa. Zato kažem da mora da se to, mora vrlo pažljivo da se radi i to mora da radi onaj ko zaista zna da režira sitkom. Znači, sitkom je komedija situacije. To je
to i jeste, to mora da bude brzo, aha, ali mora tačno da se zna i kad je pauza i kad treba da se jednostavno odćuti. Da, da ona ima sekund dramske pauze. Da, to je kod nas tek od skora zaživelo. Ja se nadam da će biti sve bolje i bolje. A pozorište? Pozorište, sad trenutno radim, znači nisam nigde u angažmanu od pozorišta na Terazijama. Dobro, to ne voliš. A i nemam želju zapravo. Da. Ja mislim ono što sam i rekla, da glumac treba da radi sa različitim ekipama, različitim ljudima da bi mogao da raste i napreduje. Ja sad trenutno radim predstavu Ljubavnice po tekstu Elfride Jelinek, ali to režira zagrebačka rediteljka Senka Bulić, koja je inače i glumica i reditelj, što je divno. I to ćemo, imat ćemo beogradsku premijeru, to su dve uloge u pitanju ženske. Jednu ulogu radi glumica iz Zagreba, Beti Lučić, a drugu ja. I onda je ona, Senka ima ideju da nas povremeno spaja, a možemo i svaka za sebe to da igramo. Aha. Tako da se ja nadam da će to do juna imati beogradsku premijeru, onda i zagrebačku. Pa. Aha, da dođemo da ispratimo to za Suzanin izbore. Mi često pratimo i kulturne događaje, pratimo umetnost i prosto moj izbor je neki lep život u kome se malo i razmišlja, ne juri se samo, i gde možeš u pozorištu ili iz neke lepe knjige, iz lepog filma, da dobiješ dobru poruku za život. Tako je. Koja bi bila tvoja poruka? Pa moja poruka bi bila da, pre svega, znači, da ljudi vole jedni druge, što više ljubavi, što više praštanja, razumevanja i nekako ta empatija koju svi pominju, a zapravo je nema, sve manje ima. Da. I da čovek prvo se trudi da provede svoje vreme, znači, najlepše, najprijatnije za sebe što je moguće. Znači, da deli vreme sa onima koji su mu najdraži, sa svojima bližnjima. Da posvećujemo dovoljno pažnje ljudima oko sebe, jer prosto ovaj život je samo jedan trenutak. Da. A ljudi sve, mi sve doživljavamo zdravo za gotovo, znači. Da uživamo u svakom trenutku, da uživamo u životu. Koji bi bio tvoj recept za uspešan i dobar brak? Jel ti si sa svojim mužem momenta kada ste se ugledali prvi put? Jest. Pa ljubav, razumevanje, podrška. Znači, da prosto upoznaš tog čoveka, da ga razumeš i da zajedno, da ja mislim za njega, on misli za mene. Ja brinem za njega, on brine za mene. Jeste čuli? Jeste čuli? To je pravi recept za kvalitetnu vezu, koja onda ima perspektivu i može da traje i da se lepo razvija. Draga moja Lora, ko ti je dao ime Lora? Ja ne znam nijedno ono, te Lora... E, po toj pesmi sam ja dobila ime. Da, bravo. Jeste. Eto. Ja kažem, dugo pamtim. Nemam puno godina, ali dugo pamtim i te neke stare hitove. Draga Lora, hvala ti što si odvojila svoje hvala vreme. Hvala tebi što si me pozvala i što si ovako lepo vodila razgovor i postavila mi divna pitanja. Pa, eto, prosto bila sam inspirisana. Ali ostalo je ta neka improvizacija, intuicija, što ti intuicija kažeš. Intuicija i umeš da slušaš, to je jako važno. Tako je. Da. Pošto smo se tako lepo uklopile, evo, došlo je vreme i za poklone. Herba Svet je kompanija koja nas prati, to je domaća kompanija koja u svojim laboratorijama pravi fantastične stvari. Sve je biljnog porekla, sve je prirodno, sve su tinkture, evo Femisan A i Femisan B, to su preparati koji mogu da poprave našu hormonsku sliku, stabilnost naših hormona i da se osjećamo bolje i zdravije, da bolje spavamo, da nam je ciklus na vreme i ako ga nema, da kroz taj period prođemo što bolje. Čula sam za te preparate. To su, oni su najpoznatiji po Femisanu. Moje prijateljice koriste i vrlo su zadovoljne, zaista. I ovde imaš jednu knjižicu gde možeš da se informišeš o ostalim preparatima. Hvala. Takođe, kompanija Sarantis je pripremila nešto što je novo na našem tržištu. To su kreme sa kalcijumom. Evo, Nutri kalcijum, to je za našu kožu. Vidim da imaš divnu kožu i da je lepo neguješ.
Ovo su kreme za dan i noć. Hvala. I jedan fini serum. Takođe nutrikalcijum. Hvala, stvarno su divni poklon. A ovdje je i kesa. Nećeš izaći iz ovog apartmana bez dve kese. Hvala, stvarno. Izvoli. Baš ti me obradovalo. Želim ti puno uspeha i želim da što pre vidim Ritu Hayworth i tu crnu rukavicu. Hvala. A vama, dragi moji, preostaje samo da vas pozdravim u ime svoje ekipe i naravno moje drage gošće, glumice Lore Orlović. Gledajte Suzanin izbor i budite uz nas. I neka vaš izbor bude uvek dobrota, iskrenost i osmeh.